Ваш останок је следио на захтев владе да разматримо питања која се тичу нашег народа и трагедије која нас је задесла. До сада смо донели низ заклучака у вези дањег начина рада, како да се то наше несредно становништво, како и далје да се о њима води брига, некоји начин, a isto tako da jedan generalni stav da ne priznamo okupaciju dok posljednika i kreš ne postoji. I što se mene lično tiče, ja se iz ovih stopa vraćam na ratište ovdje. Pa evo, na dnevnom redu je danas bio najaktuelnija problematika koja se tiče proteranog naroda iz Republike Srpske Krajine i ostalih problema Republike Srpske Krajine. Šta može očekivati narod koji je proteran? Narod u ovom trenutku se zbrinjava uglavnom na prostoru Srbije. Naš je stav da je to privremeno zbrinjavanje. Svi smo odlučni u tome da ćemo svim sredstvima nastojati da povratimo celovitost teritorije Republike Srpske Krajine, jer niko ne može da prihvati da Srpska Krajina ostane bez Srba. Ne, reživili.